Na 35. sednici gradskog parlamenta usvojena su dva veoma značajna dokumenta kada su u pitanju gradske finansije. Sa tri glasa protiv, većinom glasova usvojen je izveštaj o izvršenju budžeta za prvih šest meseci ove godine. 33 odbornika vladajuće većine podržali su prvi rebalans budžeta za ovu godinu. Što se tiče izvršenja budžeta, rukovodilac odeljenja za budžet i finansije Željko Tabašević je istakao da su ukupna javna sredstva na prihodovnoj strani realizovana u iznosu od 1.556.000.000 dinara, odnosno 44,17% u odnosu na plan. Bez prenetih sredstava budžetska su realizovana u iznosu od 1.396.000.000, odnosno 43,02% u odnosu na plan. Što se tiče rebalansa, Tabašević je istakao da je on rađen jer je došao do promjena u planu komunalne izgradnje. Predstavnicima opozicije nije bio jasan procenat izvršenja s obzirom kako su napomenuli na veliki broj stavki sa malim izvršenjem. Redovno održavanje asfaltiranih ulica ili rehabilitacija. Imamo povećanje od 15 miliona dinara. Ovo nam je vrlo značajno zato što rehabilitacijom sređujemo grad, sređujemo ulice i to nam svima doprinosi boljem i sigurnijem i životu i posebno naših najmlađih sugrađana. Želim da vam kažem da koliko ta rehabilitacija znači, pre nas smo uradili u naselju Milivoje Bjelice, između prve i druge zgrade, 200 metara smo uradili kolovoznog zastora i u razgovoru sa meštanima su mi rekli da tu zgrada je napravljena 60. godine, a oni, koliko se oni sećaju, tu nekih 40-50 godina nisu izlazile mašine. Želim samo da vam kažem jednu stvar, a osvrnut ću se i posle, da nije lako rešavati više decenijske probleme u našom gradu, a imamo ih puno. Rehabilitacija predviđena samo od nekih radova, ne računajući ulice, preširno u konanju u planu, radit ćemo i, pošto dosta zahteva ima, rehabilitaciju ulice Jakovine Nadovića. To je takozvana četvrta faza od S-krivine do izlaska na magistralni put za Šabac. To će biti ukupno da ćemo uraditi nekih nepunih 2 km ulica Jakovine Nadovića. U dogovoru smo, u razgovorima, i to je 99% će biti završeno, da izvršimo rehabilitaciju ulazne trake koja kreće ispred četvrte škole ili do biroa nekih 1,5 metara i ulica Užička koja će biti u kompletnoj dužini. Pod brojem 21, otklanjanje posljedica elementarnih nepogoda, dodato je 11,5 miliona dinara. Imamo ugovornu obavezu od prošle godine, sanacija potpornog zida ulice Cake Milivojević, koja je u završnoj fazi. Projektno-tehnička dokumentacija za sanaciju puta u selu Drenajić je završena. Već sledeće će izaći nedelje javna nabavka, tako da ćemo taj put uraditi prekid koji imamo, koji ste već se snimili i videli, da ćemo završiti u nekih narednih 2 meseca. Ostale sanacije su po nalogu štaba za vanredne situacije. Pod rednim brojem 23, redovno održavanje makadamskih puteva na teritoriji grada Valjeva, vi znate da smo i prošle godine i ove godine zasedao štab za vanredne situacije, da smo uvodili vanredne mere. Ovoga puta smo uveli vanrednu meru za mesnu zajednicu Početu i mesnu zajednicu Stave. To je nekih 11-12 sela. Za ostala sela, znači za ostalu teritoriju grada Valjeva, gde nismo uvodili vanredne mere, radit ćemo iz ovog programa redovnog održavanja. Pod rednim brojem 37, investiciono održavanje makadamskih puteva, odnosno asfaltiranje, tu je najveće povećanje 30 miliona dinara. Želeo bih da naglasim, znači to je nekih novih 7-8 kilometara asfalta po selima, i želeo bih da naglasim da u ovom trenutku, eventualno sledeće nedelje, mi ćemo na teritoriji grada Valjeva imati asfaltiranih u ovoj godini preko 20 kilometara puteva. Kad na to dodamo da se radi nekoliko cevovoda, kao što je cevovod Suva Česma Oglađenovac, cevovod prema Divljem Brdu koji je završen, cevovod prema Gornjoj Dragovici i tako dalje, želim da vam kažem
da ova gradska vlast, grad Valjevo, na čelu sa gradonačelnikom doktorom Slobodanom Kuzenovićem, je uspelo, što sam ja ranije pričao, da vrati nadu mladim ljudima da ostaju na selu. Ja sam taj koji dosta vremena provodi na teritoriji grada Valjeva, znači sela. Dosta ovde ljudi koji sedi odbornika, mi se poznajemo i tako dalje, i znaju i oni koliko dolazim, sve to. Menjaju se okolnosti u zadnjih godinu dana, kupuju se imanja, proširuju se voćnjaci, zasadi i sve ukupno kvalitet života mlađih ljudi na selu je sve bolji. Jedan moj utisak je, pošto ja uvek govorim jezikom argumenata i činjenica, kažu da pred argumentima i činjenicama, i stručnjaci ne komentarišu, kažu da pred ciframa bogovi ćute, ali jedan utisak moram da vam kažem svoj. Kad izađe nešto, pa vas kritikuju i treba, to je normalno, to se odnosi na mene kad me kritikuju, treba raditi što više, što više. Ali ne može se u jednoj ili dve godine uraditi sve što se želi. Ali, samo jednu stvar ne mogu da shvatim. Ako se izgradi javna rasveta, ulica Užička, prva faza, u dužini 600 metara, LED rasveta, najfrekventnija ulica, gde u donjem delu ulice trotoari nisu uopšte osvetljeni noću. Znači, ako ništa više, trebao je neko nešto da kaže zbog naših najmlađih sugrađana, jer deca su budućnost ove države. To niko nije pomenuo. A sad kad idete tim delom Užičke ulice, kao da idete po danu. Druga stvar, rehabilitacija u naselju Milivoje Bjelice, već sam pomenuo, preko 50 godina ništa nije rađeno. Trgovačka zona Knez Miloš, sve ploče koje su bile oštećene, sve su ploče zamenjene. Ne mora ni to da se hvali, nije problem. Rekao sam da je urađeno do ove godine 20 km na teritoriji grada Valjeva puteva. Izdvojio bih jedno turističko mesto, Brankovinu. U Brankovini prošle i ove godine urađeno preko 5 km. Ja dok nisam došao u gradsku upravu... Znači, izvinite, ovo nije izvestaj o radu, nego ono šta menjamo Rekao sam šta menjamo i želeo bih da promenim taj način. Nije bitna bela linija i da li je ulica pijana, bitno je ovo što sam ja nabrojao, da se radi i da grad Valjevo napreduje. Hvala. Ali ipak ne može da nam bude ulica pijana. Oko ovih igrarija, oko premeštanja stavki i stalne budžetske rezerve u tekuću budžetsku rezervu. Pretpostavljam da je ovo urađeno zbog prethodne zamerke revizora i uputstva zašto se sme koristiti stalna budžetska rezerva. Tako imamo da se za zimsko održavanje i izgradnju javne rasvete daje 23 miliona, za verske zajednice 3 miliona i stalne budžetske rezerve. Onda imamo subvencije javno-komunalnog preduzeću Vidrak u iznosu od 6 miliona 84 hiljade koje ostaju u stalnoj budžetskoj rezervi, a 5.916 je premešteno u tekuću. Sad ja nisam shvatila da li se to sve premešta, pošto na jednom mestu piše da se premešta u tekuću budžetsku rezervu, a na drugom stoji u stalnoj budžetskoj rezervi. Mi Vidrak znači dobije opet 12 miliona dinara. Daje se 3 miliona i 312 hiljada za izradu projekta sanacije i rekultivacije gradske deponije Valjevo, a već u programu 6, u programskoj aktivnosti 040152 imamo izdvojeno 4 miliona i 140 hiljada i 500 dinara koje nisu ni izvršene. Zašto se uzima novac iz tekuće budžetske rezerve, a nije izvršeno, već opredeljen novac nije izvršen. Dom zdravlja za nadzor i rekonstrukciju objekta Doma zdravlja dobija 900 hiljada iz stalne budžetske rezerve, a 1,5 miliona iz tekuće budžetske rezerve ili se opet obe premeštaju u tekuću budžetsku rezervu. I zašto je ovo ovako opredeljivano? Što se tiče samog izvršenja budžeta, ja mogu da kažem ovako, u prvi šest meseci ove godine kudi kamo bolje nego prošlogodišnje u istom periodu. Pored stavke koje su imale dobro izvršenje, postoje i one koje su potpuno ostale neizvršene.
Sa prihodovne strane navešću samo neke kod kojih je izvršenje ili izostalo ili je minimalno. Komunalna taksa za korišćenje reklamnih panoa i isticanja firme planirano 6 miliona, izvršeno svega 817 hiljada. Posebna naknada za zaštitu i unapređenje životne sredine planirano 42 miliona, a izvršeno 14 miliona. Naknada za korišćenje šumskog i poljoprivrednog zemljišta planirano 2 miliona, izvršeno 344 hiljade. Prihodi od prodaje dobara i usluga planirano 191 milion, a izvršeno 56 miliona i tu se najveća razlika vidi kod prihoda od prodaje roba ili usluga od strane tržišnih organizacija gde je planirano 62 miliona, a izvršeno je samo 1 milion i 200 hiljada. Prihodi od zakupnine 15 miliona planirani, izvršeno 5 miliona. Potpuno su izostali transferi dobrovoljno od fizičkih i pravnih lica, a planirano je 5 miliona i 790 hiljada. Dosta novca se očekivalo od prodaje nefinansijske imovine i po šestomesečnom izvršenju se vidi da je loše planirano. Naime, od planiranih 356 miliona izvršeno je svega 2 miliona i 655 hiljada dinara. Ja ne znam kako smo došli do izvršenja od 44%, jer ovde je jako mnogo ima neizvršenih stavki. Hvala. Ono što ste vi gledali da su male izvršenja, ali to su na onim minornim iznosima od 4, 5, 6 miliona. Ima neke stvari, recimo sa isticanjem komunalnih taksi, gde treba i naši opštinski organi da se malo više angažuju. Međutim, moramo shvatiti jednu stvar. Da je ovo izvršenje budžeta na 6 meseci fantastično. Za budžet često kažu da je socijalni, razvojni, ovakav. Ono što je najteže kod pravljenja budžeta, to je da ga izbalansirate. Da dovedete u jednu prihvatljiv odnos, prihodnu i rashodnu stranu. Vidite, mi smo to sada uspjeli. Prihodna strana je onakva kakva je, na nju ne možete previše ni da utičete. Možete kroz razne opomene, delom utuženja, ali to se uvek izbjegava i to je ono zadnje za čim posežemo. Rashodna strana je vrlo kompleksna. Vi morate sve javne nabavke tako dobro voditi da ne dođe do nikakvog disbalansa. I to je izuzetno teško. Mi moramo znati da postoji jedna zakonomernost, pre svega kod punjenja budžeta, da se budžet najviše puni u zadnja dva meseca godine. Znači, svi oni pred novu godinu žele ljudi da očiste svoje obaveze i to ide jako dobro. Znači, na šest meseci ovo je savršeno prolazno vreme. I utoliko mene više začuđuje kada vidim da neki stručnjaci ispod lipe, otprilike Tarabić ono što je rekao, ja bih samo preneo na lipu, ne na šljivu, toliko će biti demokratske stranke koliko ih je pod onom lipom. Pojavio se Vudu Vrač u liku Slobodana doktora Ilića. Onaj koji se dan bavio budžetom mora ove stvari da zna. Pa za vreme njegovo, kada je bio državni sekretar, pa nije usvojan završni račun Republike. Znate li šta je to? Pa to je katastrofa. On priča o rokovima, da li je za budžet 5. decembar, 1. decembar i za Boga, to je problem svih problema. Pa nije. Znači, tek kad je došla Srpska napredna stranka na vlast, počeli smo da uvodimo stvari u red, sa svojim koalicijskim partnerima, naravno. Da se završni račun donosi u Skupštini gde je i mesto. Oni nisu donosili to decenija. I onda oni pričaju nešto o budžetu. Znači, da zaključim, budžet grada Valjeva je najbolji u toku ovog mandata. Vidi se jedan strahovit napredak i u realizaciji i u programima. Šta je ovde najbitnije kod ovog rebalansa što se vidi i što meni najviše ovde smeta, to je ova industrijska zona za koju vidimo da se, ono što sam i malo pre rekao u izveštaju gradonačelnika, da se u industrijskoj zoni ove godine neće raditi. Znači, ostaje za neka bolja vremena, za neki naredni period, a da se novac prebacuje u najvećoj meri za putnu infrastrukturu, što je i to opravdano, sad idu izbori, treba uraditi puteve ljudima, da treba da glasaju za nekoga. A za načelnika imam jedno pitanje. Pošto je on čovek od reči, on jasno govori sve i sve, imao sam neko obećanje ovde od vas, da će Suvoborska ulica još prošle godine biti urađena i presvučena s asfaltom. Eno je, mučenica nije ni ove godine, ni u nigu kako je najavi da će biti presvučena, pa čak će biti i biciklistička staza u Suvoborskoj ulici. Biće ovo, biće ono. Međutim,
Nema ništa, ni u komunalnim planovima za ovu godinu nisam video da se Suborska ulica radi. Mi smo već u završnom računu budžeta za prošlu godinu videli kako pucaju naduvani budžetski balon, posebno na poziciji prihoda koji su očekivani od rasprodaje nekretnina. U gradsku kasu nisu stigle očekivane 3 milijarde i 626 miliona dinara. Snovi i obećanja bez pokrića nisu mogli da zamene 760 miliona kojih jednostavno nije bilo. Na decembarskoj javnoj raspravi o budžetu, čije šestomesečno izvršenje je na dnevnom redu, imali ste priliku da čujete brojna upozorenja da će se slična greška ponoviti i u ovoj godini. Rečeno vam je da su prihodi od poreza na samostalne delatnosti precenjeni sa oko 20 miliona, od poreza na imovinu za oko 30, od poreza na prenos apsolutnih prava za najmanje 10 miliona. Najveći pojedinačni budžetski balon opet je prihod od prodaje nekretnina. Vaša želja da ih prodate za 355 miliona do ovog časa ostvarena je sa čitavih 0,5%. Još jednom ponavljam, upozorenja tada nisu pomogla. Nemam nameru da ih ponavljam. Ograničit ću se na pokušaj da građanima ilustrujem šta nas sve zajedno čeka kada se ne ostvaruju budžetski prihodi. Kao u svakoj kući, odjednom više nema novca za sve želje i planove. Recimo, za plan kapitalnih investicija u kojem smo zacrtali da u prošloj, ovoj i narednoj godini potrošimo 1.337.000.000 dinara na razvoj grada, od toga su sredstva gradskog budžeta na nivou od oko 478.000.000, dok se iz nekih ostalih izvora sa mnogo optimizma očekuje skoro 860.000.000. Izgleda da su ostali izvori presušili ili su do njih pre stigli brži, jači i bolji, da ne kažem pametniji. Balon u gradskom budžetu je pukao, pa nije leglo ni onih 478 miliona. Ukratko, 2018. godine, u prvoj godini razvojnog ciklusa, potrošena je svega nešto manje od 21 milion ili 1,6% planiranih sredstava. U martu je ova skupština revidirala plan kapitalnih investicija i milione nedočekane u prošloj godini prebacila u rubriku nadanja za 2019. Da bi se spisak želja ostvario, sada je neophodna 1.071.000.000 dinara. Ako iz ostalih izvora do kraja godine sa istom dozom optimizma očekujemo 859 miliona, razliku od tih 212 miliona ili 1,6% planiranih sredstava moramo pronaći u budžetu grada. Za šest meseci takvih sredstava, koliko vidim, nema. Plan kapitalnih investicija, razvojni budžet, nema mesta u izveštaju o izvršenju budžeta za šest meseci. Još nečega ovde u ovom budžetu nema, odnosno u ovom izveštaju. Nema sredstava koja bi u ovoj godini bar načela rešavanje onog problema sa kojim se građani Valjeva stalno suočavaju, to je zagađenje vazduha. To se u rebalansu ne vidi. Ja ću da nastavim, pošto su spojene tačke dnevnog reda. Dakle, moram da priznam da sam zaista došao u situaciju da maštam o svemu onome što bi gradonačelnik, da je zaista gradonačelnik svih građana, mogao da uradi u prošloj radnoj i budžetskoj godini. Da se dogodilo nekoliko stvari koje su se, nažalost, ipak dogodile u ovoj skupštini i sve to sprečilo. Recimo, da je skupština u martu 2018. godine prihvatila predlog da analizira izvršenje poslova i zadataka iz plana kvaliteta vazduha, plana koji sama praktično u ovom sastavu usvojila 2016. u novembru. Stručni tim je formiran, mogao biti formiran već tada za aerozagađenje i za njegovo smanjenje, umesto u januaru tek ove godine. Taj tim, uz pomoć ozbiljnih stručnjaka iz Ministarstva i Agencije za zaštitu životne sredine, bez turista koje smo je sedam upoznavali, mogao je predložiti izmene i dopune plana kvaliteta vazduha. Ova skupština ih je mogla usvojiti do leta i prošlogodišnjim rebalansom mogla su se opredeliti sredstva koja bi do kraja, odnosno do početka grejne sezone i dok ona traje, dala neki rezultat kojima bi se građanima Valjeva pokazalo šta se misli o njihovoj dobrobiti. Ja sam pažljivo slušao kritike opozicije. Ovde se na neki način svede sve konstatacija stavke na prihodnoj i na rashodnoj strani. Valjda je poenta političke opcije koja je u opoziciji da atakuje na vlast i da da neku alternativu. Dakle, pročita se neka cifra, to se konstatuje, pa to sam mogu i ja da pročitam. Valjda je poenta da mi se kaže kada bi ti ili vi ili neko došao na vlast, kako bi vi određenu poziciju rešili. To je valjda poenta politike. Dakle, opozicija u tom smislu treba da bude konstruktivna. Ne da mi iščita taksativno na nekoj prihodnoj ili na rashodnoj strani kakve su pozicije. Dakle, jedino što je uporedivo, to su tekući prihodi. Oni su od vitalnog značaja. Oni čine 90
posto budžeta. Tekući prihodi su sa tendencijom stalnog rasta. I dakle, tu nema apsolutno mesta bilo kakvoj polemici. Dakle, pričati o tome da li smo procenili možda i neadekvatno eventualne prihode na prodaju nefinansijske imovine. Ama ljudi, pa jel treba peti put da kažem? Poreska uprava proceni nešto što Valjevo ima kao grad. Pa ne može, mi možemo da ponudimo to. Ja kažem, opet, mogu i ja da smatram da je moja neka imovina koju ja posjedujem petostruko puta veća u odnosu na ono što, mislim, ja bih želeo. Međutim, tržište kaže tako. Najlakše je i budala može da proda. Dakle, poenta je i interesantno je da je mnogo veća mudrost potrebna za, što kaže, lepo prodati nego kupiti. A da kupi može apsolutno svako. Dakle, ako ćemo mi da spustimo sad cenu ispod onog što je poreska uprava dala, na šta nemamo prava, pa čekajte, zamislite sad taj apsurd. S obzirom da ja dolazim sa sela iz Kamenice, hteo bi interes zastupa malo sela. Sve mi lepo pričamo o selu, ali po meni mnogo se malo daje i ulaže u sela. Htio bih samo prvo da se osvrnem na zimsko održavanje puteva. U mesnoj zajednici Kamenica nema ni jednog puta za održavanje. Ima tamo za Živkoće ide autobus, nema ga u programu čišćenja snega. Ima ovo deo puta gore od Takuše do Materiza preko Kamenice gde ima dosta dece, idu obdanište i to. To građani, ti seljaci tamo mora da upregnu svoje traktore i roge da rešiđa. Ja bih zamolio ako je mogućnost da to uđe u program. Ima tamo prema Bojčićima i Kovićima ima 500-600 dece koje će biti da taj, to uđe u održavanje. Drugo, ja bih zamolio iz Skupštine ovo, ako se rade putevi, s obzirom da u proteklom periodu, 3 godine od kad sam ja odbornik, nijedan put asfaltiran nije u mesnoj zajednici Kamenica, bar deo ograđeno se i što ja poznam. Ukoliko ima mogućnosti, ja bih zamolio da to uradi se tamo gde ima dece. Jasno je da postoji tendencija uvećanja budžetskih nekih prihoda i to ovih tekućih prihoda. Uvek je merivo, znači ovih posljednjih 3-4 godine, ne može se to upoređivati pre 7, 8 ili 10 godina, da je zbog ogromnih razlika kursnih i svega drugoga, ali to je sasvim, i to je potpuno tačno. Sad ovamo neko izvršenje u prvih 6 meseci, zavisi koliko ste uspjeli neke ugovore da realizujete i to je također dat odgovor. Ne možete vi sve te stavke da realizujete jer jednostavno nije momenat za to. Tako da će verovatno dobar deo toga biti realizovan u drugoj nekoj polovini godine i to je realno za očekivati, bar ovog dela što se tiče tekućih prihoda. Ovo što se tiče izmene budžetske odluke, ona se menja, znači iz tehničkih razloga došlo je do uvećanja sredstava koja su prebačena iz republičkog budžeta i to većinom za ove ustanove i to je negde oko 45 miliona. Iz tog razloga se to radi i određene budžetske pozicije se menjaju u smislu da se menjaju sa jednih kroz plan komunalne grade. Što u suštini čovjek može da ima neke primedbe, ali ne u strateškom pogledu. Ja tu i prihvatam to da onaj ko ima političku moć i skupštinsku većinu može se opredeliti da li će da smanji na ulaganjima u vodosnabdevanja, da poveća na izgradnji puteva i to je njegovo pravo. Znači, bitno je da se ta sredstva troše namenski, znate, jer nema praktično, glavna primedba bi bila da postoji nenamensko trošenje sredstava ili da postoji nekakva protivzakonita radnja. Znači, u tom pogledu ne postoji, znači to. A da li ćete vi da ulažete u ovo ili ono, to je stvar onoga ko rukovodi. I ko predlaže to, ako dobije podršku za to, on će to isprovoditi. Tu ne može biti nikakve primedbe. E sad, mešanje je apsolutno ovo koje je malo pre bilo prisutno i iz kog razloga sam to se i javio, inače ne bih komentarisao, dovoljno je rečeno i bez mene, to je sad neprekidno mešanje 2018. šta je urađeno po pojedinim tačkama 2019. i čak prognoze da ništa neće biti urađeno. Kako neko može znati da ništa neće biti urađeno kad je tek prva polovina godine? Ima još 6 meseci. To mislim i u okviru ovoga što se govori o zaštiti životne sredine. Prvo da je odbijen predlog taj za uređaj za merenje PM ili PM čestica 2,5, znači agencija republička nema takav uređaj. I ona sama smatra da je nepotrebno imati takav uređaj, jer imaju uređaj za merenje PM 10 čestica, a matematičkim modelom izračuna se učešće tih minimalnih čestica od 2,5 u okviru ovih. I zna se koliki je broj. Nema nikakve posebne potrebe pojedinačno meriti. Mi smo pitali direktora agencije i on nam čovjek tako rekao. I načelnika za kvalitet vazduha. Valjda on zna kako treba da se meri i na koji se način radi. Ne možemo mi to saznati bolje od njega.
Znači, ja to i ne pretendujem da budem pošten. Otkud bi to mogao ja znati? Bolje nego on. Ona mi je rekao da se to ne meri, da nema ni potrebe nikakve da se to radi. Jer se već u PM10 sadrže 2,5. I one čine oko 60-70% i zna se koliko je. Da sredstva nisu velika utrošena u 2018. godini, to je istina, zato smo je i prognozirali, zato smo je i predvideli da ih utrošimo u što većoj meri 2019. godine. I mi smo praktično, prošli put je data informacija na sednici Skupštine o tom radu stručnog tima i tamo je navedeno tačno šta je urađeno i šta je urađeno. Da su identifikovani, mi imamo dokumente, nema potrebe da ih dorađujemo, i program zaštite životne sredine, i plan kvaliteta vazduha, i plan monitoringa. I utvrđeni su svi najveći zagađivači, oni su pobrojani, to se sve zna. Ja ne razumem zašto je potrebno 100 puta to naglašavati. Da smo napravili tamo čitavu strategiju komunikacije, iako to nije tačka dnevnog reda, ajde kada je već pomenuto, ja moram da kažem, jer neće biti prilike za nešto drugo i neću da zadržavam. Znači, imamo čitavu strategiju za ovu godinu, mi imamo razvijeni svoj sobstveni model subvencioniranja građana za promjenu opreme za grejanje i nadam se da ćemo to u narednih nedelju, dve dana i da realizujemo i to će se videti. Znači, to je javna stvar. Sa druge strane, znači, imamo tu komunikaciju i sa nadležnim ministarstvom u vezi pomoći koja bi bila data za priključenje velikih gradskih naselja do kojih su magistralni vodovi toplovoda došli, da bi se oni mogli priključiti na toplanu. To nije jednostavan projekat i nama je tu potrebna republička podrška da bi mi to realizovali, ne možemo mi to da realizujemo sami. Imat ćemo pomoć, obećana nam je iz ministarstva, obratili smo se dopisima da bi se pomoglo da se i holding kompanija Krušik, korporacija, izvinjam se, koja učestvuje sa velikim delom, jel tako, u nekom tom uopšte zagađenju vazduha. Ona je uradila projektnu dokumentaciju i projekte za prelazak njihove energane na gas i da bi nam ministarstvo pomoglo u tom smislu da se to realizuje. Imamo programe za regulaciju saobraćaja i sad ne želim ovo sve da zamaram, znači, sa čitavom tom pričom. Realizovali smo u prvih 6 meseci 34 miliona po tom pitanju. Znači, izveštaj ovaj govori o tome, znači, nije govorio o 2018. nego izveštaj o realizaciji budžeta 2019. godine. Znači, realizovali smo 34 miliona. Toplani je data pomoć da isplati sve za ostale rate koje je imala prema svom izvođaču radova i ona je praktično prešla na korišćenje gasa kao energenta. To je veliki pomak za nas. Ja računam da ćemo i preostala sredstva koja su u visini, znači, još od nekih 32 miliona čisto na pozicijama fonda realizovati do kraja godine i da će ona biti pravilno upotrebljena. Do sada nisu, jer svim ovima nije plaćeno. Znači, ja, naše takođe, Zavod za javno zdravlje posjeduje uređaj u čijoj kupovine je učestvovao i grad Valjevo, pa može da meri te čestice. Ugovoran za PM10, ugovoran za ovu godinu nije praktično to predviđeno kao posebna tačka, to ne znači da neće biti regulisano ugovoran za 2020. godinu. Opet isto, to ne znači da oni nisu mogli to da izmere i bez toga i da objave kakav bi bio rezultat. Bitan je pristup. Ovde se osjeća da u napisanim govorima jednog odbornika, koji je pisao jedan stručnjak ispod Lipe, nivo je naravno prvi dan proleće ili moja mama, se priziva neko vreme, a u tom vremenu su oni u privredi Valjeva, u životu Valjeva, ostavili Hirošimu. Zatrli srednju klasu. Pola ljudi oterali s posla, drugu polovinu u bednike. Da se to ne bi ponovilo, jer posle Hirošime ide, znate šta? Ide Nagasaki. E, da ne bi bio Nagasaki, onda je naš zadatak, pre svega, da povratimo normalnost i da budžet prilagodimo onim potrebama koliko nam Bog snage daje i koliko smo moćni i vlasni potrebama građana Valjeva. Ovde se priča o nekom budžetskom balonu. E, to je ta škola. To je ta škola čuvenih čikaških momaka, Jeffrija Saksa, koji je u Americi ostavila pustoš 2008. I kad je taj naduvani balon špekulacija pukao, onda su se uhvatili za glavu i čak su i ovde oni Tadićevi koji su tad bili na vlasti rekli kako je to nas pogodila svetska ekonomska kriza. Pa šta može mrtvaca u to vreme da pogodi? Ništa. Nego je samo bila jedna floskula koja je, nažalost, trajala 4 godine.
budžet je ono što je osnovno zadužen 0,7 ili 8%. Oni su nam dugove ostavili. Mi vraćamo tuđe dugove koje nismo napravili. Kupili su svoje industrijsku zonu, Stefil. Videli smo kako to ide, ali hvala Bogu, nekim tempom to već ide. I da ne ulazimo preterano u detalje, mislim da je ovaj rebalans opravdan, jer život i vreme iziskuju od nas da ga pravimo, a koliko smo uspeli u svemu, ocenit će građani na sledećim izborima. Blizu su. Nema mesta nestrpljenju. Na